Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma, ja sam Miljana. Mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak nastojimo da razgovaramo u skladu sa inspiracijom, u skladu sa raspoloženjima, baš onako kako i vi možete da razgovarate sa zanimljivim ljudima iz svog okruženja, kroz ideje, kroz učenje, o svemu što nas okružuje. A danas imam tu privilegiju da ugostim ponovo sudiju Mišu Majića, koji je bio i jedan od prvih gostiju ovog podcasta pre 2 godine kada smo krenuli i zaista mogu da kažem da nam je doneo jednu dobru sreću, a nedavno je i napisao njegov novi roman Rudnik, koji me potpuno oduševio i to sam ga ovako čitala u ovom jednom periodu koji mi je bio prilično onako trom i spor i sve i nešto stalno sam bila umorna, a onda sam se dohvatila te knjige koja mi je potpuno onako razbuktala maštu i pokrenula razmišljanje na mnoge teme, tako da se danas veoma radujem da razgovaramo o svačemu nečemu što nam se dešava i o svim mojim inspiracijama koje ste razbudili u novom romanu. Dobro mi došli. Bolje vas našao i drago mi je što sam ponovo tu i drago mi je što, eto, kao što vidim, dobra sreća. Da, baš dobra sreća. Čestitam na velikom uspehu. Hvala. Ja sam, dakle, čim sam uspela da dođem do knjige, sam je uzela i vidjela sam da je već drugo izdanje, što znači da je prvo bilo rasprodato, to ne znam kojom brzinom svetlosti. Vaš treći roman Rudnik, mislim da je već bestseller, kao i prva dva. Da ne bismo sada ulazili u detalje i da ne bismo kvarili ljudima koji još uvijek nisu pročitali knjigu, neću da ulazim u detalje radnje, ali ono što je meni palo na pamet kao dobar povod i dobar povod za razgovor i dobra tema, jeste to naše navikavanje na nepravdu, što je jedan od motiva i u romanu i ta jedna od čuvenih rečenica, ono što danas smatramo tragedijom, vrlo brzo nam postane rutina. To smo vidjeli i u koroni, to viđemo i u svakodnevnom našem i političkom i ovom drugom životu, gde nam je danas nešto šokantno, a sutra nam postane smiješno, kako nam se brzo ti pragovi menjaju. Pa me zanima koliko ste o tome razmišljali i kako gledate na taj fenomen? Svakako da. Ja naravno u svu opasnost da zazvučim kao neko ko se bavi psihologijom, psihijatrijom, a ne bavim se, samo posredno kroz svoje osnovno zanimanje sudije, dosta drugujem po prirodi stvari sa našim veštacima koji se bave ovom oblašću. Poznato mi je da je jedna od osobina ljudskog uma da se prilagodi na situacije, pa nekad i na ekstremne situacije, jer bilo bi nemoguće očekivati da se stalno iznova šokiramo nečim s čim živimo dugo, poput epidemija, nekakvih nesreća, nekakvih teških ekonomskih uslova. Međutim, ono što mene, kao ipak neko ko se prvenstveno bavi društvom, socijalnim tim aspektom i njegovim, u mom slučaju, mog posla, patologijom, posebno zanima i kroz ova neka dela koja van osnovne profesije pišem, to je kako naši, pa i ako hoćete i svetski vlastodržci, taj podatak o tome da se ljudski um prilagođava koriste za manipulaciju. I kako nam oni često, ako uspemo da se malo izmaknemo i da pažljivo osmotrimo ambijent u kom živimo, kako nam oni, i kad ne postoje epidemije, i kad ne postoje ratovi i nesreće, te nesreće, ratove, epidemije stvaraju veštački ili pretnje njima, da bismo se navikavali postepeno na tu vrstu tenzije, pa onda, u zavisnosti od toga šta im je cilj, da li se pojavljivali kao heroji spasioci koji nam sklanjaju te inače nepostojeće probleme, da li neki drugi koji će povremeno još dodatno podgrejati stvar pa nas neki od tih problema uvesti. Ta vrsta tog socijalnog eksperimenta mene posebno zanima, naravno kao što me zanima i reakcija ljudi na njih. I naravno da se ljudi privikavaju kada predugo živite u tim strahotnim medijskim manipulacijama kojima smo mi izloženi, u toj gotovo do nedavno neverovatnoj količini laži i iskrivljenih ogledala, da onda reakcija tela može biti ili momentalno oboljevanje ili pretvaranje, ono što ja i u romanu na neki način nazivam ili što se kolokvijalno kaže, ili pokušaj da se jednom makar vreme pravite ludi i da ne vidite to što zapravo vidite.
A kako to izgleda u praksi? Da li vam se dešavalo da u sudnici vidite da su neki ljudi odustali od prava koja im pripadaju ili koja su im juče pripadala? Ja to često gledam u novinarstvu, do koje mere se ta granica pomera. Kako da ne? Pa to vam je samo druga strana iste ove priče o kojoj pričamo. Ljudi su predugo na ovim prostorima, naročito čini mi se, učeni, gotovo da im ništa ne pripada. Da je sve što i ako dolazi, uslovno rečeno, dobro, da dolazi od strane države, odnosno vlasti, a ako toga nema, da toga nema zato što im to i ne pripada po prirodi stvari. I vi vidite da je, kako se i ti mentaliteti stvaraju kroz dugogodišnje ponavljanje određenih obrazaca. Vi vidite da je ono s čim se srećem i ne samo u sudnici, nego i kroz gomile tih putovanja i druženja sa ljudima po različitim delovima ove zemlje, vi vidite mahom, nažalost, to moram da kažem, poluuplašene ljude, ljude skromne u ispoljavanju, koji prilaze, ja to često osetim i onda ih zamolim neretko da makar u kontaktu sa mnom ne prilaze tako. Da ljudi koje vide na televiziji ili u nekakvom javnom životu doživljavaju već u samom startu kao nekakve polubogove koji mogu odlučivati o nekakvim njihovim životima, što je nešto zašto su oni trenirani očigledno iz medijske sfere. I onda im, uvek kažem, nemojte, molim vas, pogotovo ne nekakva poštovanja, ni ne poznajete me, videli ste me možda par puta, ali nemojte prilaziti ni slučajno sa nekakvim podozrenjima, kamoli snishodljivošću. Ali vi to vidite kod velikog broja ljudi, jer je to način na koji su oni trenirani, na koji ih zapravo vlast i politička elita tretiraju, da budu podanici, a nikako slobodni i misleći građani koji bi bili opasni po bilo kakvu vrstu, naročito autoritarnog društva. Trenira se, dakle, društvo da bude idealno podaništvo za jedan autoritarni model. To znači da sada i ovaj jedan deo stanovništva, pošto, ne znam, neka istraživanja su pokazala kako jedan značajan broj stanovništva u Srbiji više nema poverenje u trenutnu vladajuću strukturu. Sada, da li je to zbog inflacije ili zbog svega što se dešavalo, bilo je dosta se toga dešavalo u poslednje vreme, ali da to nisu sve demokratski orijentisane duše, što bi se reklo, da su to samo ljudi koji više ne mogu da obožavaju tog jednog vladara i sada traže nekog drugog Majića ili koga god koga će da obožavaju, ali da je isti princip. To je uvek velika opasnost na ovakvim podnebljima, sa ovakvim mentalitetima i sa ovakvim društvenom organizacijom kakva je naša. Uvijek je velika opasnost da vi jedno autoritarno nasljeđe koje mi ovdje definitivno imamo, i pre dugačkog perioda komunističke vladavine, a nažalost i nakon nje, samo menjate tako što menjate lidere koji će se tu pojavljivati, a ne razmontiravate takvu ideju i takav vid organizacije društva. I onda, naravno, ništa niste uradili. Onda ćete nakon jednog autoritarca dobiti drugog autoritarca, ma šta on o tome pričao ranije. Ja iskreno verujem, to nije nekakav moj politički program, jer sam davno rekao da se politikom neću baviti i ostajem, kao što se vidi na tome. Ali ja iskreno verujem da je čovjek stvoren za daleko više od toga da bude broj na glasanju i još jedan glas ili šta god bilo u toj mašineriji koja postoji njegovog izvođenja na birališta u krdima. Ja duboko verujem u individualnost, u stvarnu savršenost svakog bića i za mene je bilo kakvo drugačije tretiranje ljudi ekstremno nehumano i ponižavajuće. Međutim, upravo na tom nehumanom i ponižavajućem tretmanu se zasnivaju duge stabilne vladavine. Nema duge stabilne vladavine bez potlačivanja i unižavanja čoveka. Sad ja, pošto nisam podlačila roman dok sam čitala, parafraziraću vašu rečenicu, jer ne mogu da je pronađem.
da je pročitam, imate tu opasku da je dovoljno samo ljude staviti u dovoljno loše uslove i vrlo brzo će se poništiti vekovi napretka. Da li je to ta neka regresija koja se sada nama dešava, da se ne samo Srbija, nego čak i Evropa neke mnogo činilo se stabilnije i demokratije preko noći samo odriču tih napredaka svojih? Kako ne, kažu, to nije moja izvorna rečenica, to su mudri ljudi od mene rekli da, i ona je definitivno proverena i tačna, da se ništa tako brzo ne otopi kao vekovi civilizacije u dovoljno lošim uslovima. Pogledajte bezbroj primjera i najveće demokratije, tradicionalne demokratije, pogledajte ljude u nekakvim ekstremnim uslovima, kad dođe do nekakvih eksplozija, terorističkih akata, ratova. Pogledajte kako se užasno brzo ta ljuštura, fasada civilizovanosti menja kada dođemo u situaciju da je bitno da li će neko imati ćebe, čamac u koji treba ući ako nešto tone i tako dalje i tako dalje. Ali to ne znači svakako da bi trebalo odustati od ideje civilizovanosti. Pa nismo mi baš stvoreni ni za najgore moguće uslove. Ne treba nikad tome težiti. Treba težiti svakako ka tome da to animalno u nama što je moguće više ipak držimo pod uzdama ili makar u najvećem broju mogućih situacija. A to je također, ponavljam, nešto na čemu se insistira u tim igrama medijske manipulacije, jer se ljudima uporno upravo ti ekstremne situacije i ti animalni strahovi usađuju da bi se kod njih izazvale reakcije kakve jesu. Pogledajte samo manipulacije potencijalnim ratovima, tom stalnom teritorijalnošću, tom stalnom idejom da su svi oko nas naši vekovni neprijatelji i da je samo trenutak nepažnje dovoljan da nas pobiju, podave, potlače i tako dalje i tako dalje. To su najefikasniji načini manipulacije jer u čoveku rađaju onu izvornu, odbrambenu, teritorijalnu crtu i onda je naravno mnogo lakše manipulisati. Mi već dugo, i sada ne znam da li je to verovatno i nije, samo vezano za nas kao zemlja, ajde, živimo u ovoj zemlji pa da pričamo o njoj, živimo u tom nekom osjećaju da pravde nema. Ali koliko je sve više nema? Da li biste mogli možda da napravite paralelu? Jer ja sam u posljednje vrijeme stvarno razmišljala o tome šta smo smatrali šokantnim pre 7-8 godina, a šta je danas, kako su neke stvari izgledale. Pa sam se prisjetila, na primjer, na koje sam sve televizije pre samo 9 godina išla da prelistavam štampu. Sad je to potpuno nepojmljivo da se tamo i pojavim. Da, iako se ja ništa specijalno nisam promenila. Ali dobro, to su neke te sve mikro stvari. Kako to izgleda u tom pravosudnom svetu? Jer mi stalno pričamo da je nema. Ali su... Pravosudni svet je, to sam i juče na jednom skupu povodom knjige također pričao, kao i drugi svetovi, on je samo odraz okruženja. On ne može biti, koliko god bismo mi to želeli ili ne, značajno bolji od onog ambijenta u kom raste, u kom niče. Kao što ni novinarstvo, školstvo i drugi sistemi ne mogu biti u sredini koja jako dugo tone moralno, kako god hoćete, sad nekakav feniks koji se izdiže iz pepela. To je nerealno. Možete imati nešto bolje ili nešto lošije situacije, ali jedno društvo kada jako dugo se nalazi na nizbrdici, kao što se ovo naše, bojim se, nalazi, onda se i svi njegovi segmenti tom nizbrdicom klizaju. Tako da da, pravda je inače kategorija koja je veoma fluidna i o kojoj kada god pokušate da je zaustavite, omeđite i zapišete, shvatite koliko je neuhvatljiva, koliko je to teško. Međutim, s druge strane, koliko je teško možda definisati, toliko sam uveren i na osnovu iskustva u sudnici, a i uopšte nekakvog životnog iskustva, da je ona negde, taj osjećaj za pravdu, da je on imanentno dat svakom čoveku na rođenju. Da je to ta neka, za one koji veruju, Božija čestica, koja se samo tokom vremena u većoj ili manjoj meri kod svakog od nas kruni.
pod uticajem potreba, želja, ambicija, uticaje iz društva i tako dalje i tako dalje. Ali da mi s rođenjem imamo u sebi jasan osjećaj šta je pravedno, šta i ne, pre nego što naučimo i da čitamo i da pišemo i pre nego što naučimo bilo koji zakon. Da je to jako prirodno osjećanje kod čoveka. I zapravo ja često kažem i ovim mlađim kolegama, jer mlađim kolegama čini mi se još jedino vredi govoriti, ovi stariji su već potpuno zakoreli u sopstvenim uverenjima, da kada su u dilemi, pokušaju da pronađu najbazičnija ta osjećanja, ono što kažem, što su te učili u kući, ono što bi uradio kao jedan čovjek sa strane. Imam čak i kolege koji nekada kažu, malo ovako deluje neobično, ali nedaleko od istine, da i najteži pravni problemi, kada, ne mislim tehnički pravni, nego kod odluka, se zapravo bi se mogli lakše rešiti kada biste običnog čoveka prostodušno pitali šta ti misliš da bi ovde u takvoj situaciji jednostavnim rečnikom bilo ispravno ili pravično. Šta to govori? To govori da je i običnom svakom čoveku osjećaj za pravdu postojeći, pogotovo kada je on nezainteresovan. Što smo zainteresovaniji, što smo ambiciozniji, što smo željniji onoga što nam ne pripada, to moramo osjećaj za pravdu da poništavamo. Jer osjećaj za pravdu ne trpi, kako bih rekao, prevelike uspone i prevelike padove. Ne trpi prekorednost preteranu, ne trpi hitna generacijska enormna bogaćenja. Ništa od toga nije u skladu sa osjećajem za pravdu, a to je upravo ono čemu smo mi najčešće svjedoci. A koje su posljedice, ajde vi tu ste u prvom redu da kažem kao sudija, koje su posljedice koje snosimo svi mi koji doživljavamo kontinuiranu nepravdu na neki način, ili gledamo tu nepravdu, ili gledamo te privilegije, ta generacijska bogaćenja, da li je onda prirodna posljedica ovo što nam se dešava, ta neka potreba za sopstvenom pravdom koja nije u stvari prava pravda, osvetoljubivost, ogorčenost neka? Ogorčenost je nažalost jedna od najčešćih reakcija i ne mogu da kažem da i sam nisam puno puta iskusio, ali onda sam se trudio, čitajući opet neke umnije ljude iz različitih sfera, religije, psihologije, da shvatim da je to zapravo samo jedno destruktivno osjećanje koje ničemu ne doprinosi. Ali je teško odupreti mu se, znate, kad jako dugo gledate potpuno jednu inverziju na planu vrednosti koja je sada, nažalost, u našem društvu, ja sam duboko uveren, došla do neshvatljivih granica. Kada vi svakodnevno gledate počev od ljudi koji su na pozicijama, da tako kažemo, pa ljudi koji su, kao što ste rekli, stekli neverovatne imetke nekakvim prekonoćnim akcijama, nedodirivost pred zakonom, pa sve do onoga što nazivam najjednostavnije pravljenja svih nas ludima, to neminovno u nekom trenutku rađa i ogorčenost. E sad. Kako se ona manifestovala kod vas? Osobenjaštvom, povlačenjem, željom da povremeno ili često ne vidim nikoga. Ne bi se to dešava. Zato sam vas i pitala. Da se samoizolujem. Nekada i neprimerenim reakcijama, cinizmom, na različite načine. Ali to ništa nije plodonosno. Da je osjećaj da je ceo svet kriv. Pa možda ne da je ceo svet kriv, jer to nije nešto čemu sam često se predavao, ali više jedna odbojnost spram sredine u kojoj ne prepoznajem ni elementarnu potrebu za borbom, za Međutim, kažem, to nije ništa plodonosno i to je, shvatite nakon izvjesnog vremena da je to nešto što se zapravo okreće tada prema vama. Opet, oni koji mnogo više o tome znaju će vam reći, ja sam se trudio povremeno da ih slušam, da pokušate da taj osjećaj ogorčenosti pretvorite u nešto drugo, ako ne baš ili ako baš ne možete u ljubav.
spram i ljudi i okruženja koji potpuno drugačije i mislite nekad i neprimereno se ponašaju, ono makar potpuno prihvatanje takvih kakvi jesu i pokušaj da utičete neagresivno na neki drugi način, da nekakvim sopstvenim primjerom, rečima. I mislim da je to, ako ne uvek uspešno, svakako plodonosnije. Yes, da se bar vi ne osjećate, ako ništa drugo, tako nemoćnim i s druge strane tako tupo, jer ogorčenost ništa. To mi je potpuno prepoznatljivo sada sve što ste rekli i nekako ja verujem da ona mora da se hvata u trenutku kada krene da nastaje, jer ako se zahvati ona se razvije. I ako nas obuhvati, da, onda više ne vidimo i postanemo to. I ja sam se uvek plašila da mi se to ne desi i nekako sam se trudila da je hvatam u tim nekim začetnim fazama, jer posle ona ako krene onda ide. A koliko vam je na tom putu recimo pomoglo pisanje kao kanal? Jer vi u romanima dolazite do pravde za sve te neke stvari za koje je nemoguće možda na sud doći. Pisanje je jedna od čini mi se bar sada, jedna od najvećih sreća kojima sam se okrenuo. Možda smo to prošli put pomenuli. Ja sam dugo sam sebe odgovarao od pisanja. Kao i mnogi što čine. Znate, međutim, to je bila greška. Da sam verovatno u vreme kada mi se prvi put javila potreba za pisanjem krenuo, mnoge stvari bi bile lakše i lepše, ali nikad nije kasno. Pisanje je meni otvorilo najpre jedan kanal komunikacije sa svetom koji inače ne bih imao kao sudija. Kao sudija ja moram da se maksimalno držim proverivog dokaza, da pazim da nigde ne napravim proceduralnu grešku, jer one naravno koštaju neke druge ljude, da izvagam, da maksimalno isključim strast, maksimalno moguće da isključim strast. Sve ono čega u literaturi, ako ne baš poželjno da ima što više, ono barem sasvim dozvoljeno. Da. Kakva je literatura bez strasti? Kakva je literatura bez spekulacije, bez nedokazanog, bez fantazije? Ili ako hoćemo baš i slobodno da budemo do kraja, a što da ne, i kakva je literatura bez greške? Literatura to sve dozvoljava i u njoj sam pronašao kanal da kažem mnoge stvari u koje duboko verujem, a za koje, rekli bi zlobnici, kao i svaki ludak, nemam dokaze. Ali sam potpuno siguran u njih. To je prva stvar. I druga stvar, ništa manje lepa, je taj susret sa čitaocima. To je predivno uvek. I kada nisu najsrećniji, i kada su srećni, i kada im se ne sviđa najviše. Predivno je videti upravo to. Ljudi misle da je tu najdivnije kada dođu i kada i kao juče i kao na sajmu 2 sata potpisujete knjige. Jer ne. Zaista ne, najdivnije je kada vidite da vaše misli nešto rezonuju kod njih i stvaraju nešto treće. To je najveća lepota kada ja vidim da je ovaj ili prethodni romani, od jednog romana smo na jednom dobili 10 romana i nekakve priče ljudi koji su iz toga ispleli nešto potpuno drugo, sa tendencijom da možda jednoga dana neka od tih priča, neko o njoj napiše neku novu priču. To je najlepši deo te druge lepote pisanja. Da, i to je odlična protivteža svemu ovome što smo govorili. Kako da ne, ja bih sigurno odavno uvenuo da sam ostao vezan isključivo mentalno za pravosuđe, ne zato što ja manje volim taj posao, nego zato što sam savršeno svestan da sve ove godine, a pitanje je veliko kad će se i kako oni okončati i da li ću ja i do kraja svoje karijere uspeti da u pravosuđu, kojem sam zapravo čitav svoj profesionalni život darovao, pronađem nekakvo svoje smislenije mesto. Jer ja sam na žalost ili na sreću onoga trenutka kada sam počeo otvoreno da pričam o onome što vidim u pravosuđu, sebe svesno, odmah da se razumemo, osudio na zaustavljanje karijere. Ja često se
našalim malo, a zapravo je to potpuna istina i kažem da slučajno nisam sudija bio tada ili da nisam sada, jer razrešiti sudiju je čak i u ovim društvima dosta komplikovan mehanizam. Moraju zaista da ti pronađu da si nekakvu nepodopštinu napravio koju će mi teško ipak čak i u ovakvim sistemima naći nekakve korupcije, nekakve svesna muljenja sa odlukama i tako dalje, da vas ne gnjavim. Ali da nisam to, da sad sa svom svojom biografijom, fakultetima, doktoratima, prijavim se za pripravnika u sud, ja sam siguran, nikakvo nije preterivanje da ne bi bio izabran. Tako da o bilo kakvoj daljoj karijeri u ovašnjim uslovima sudijskoj ja ne razmišljam. Ja sam negde, sasvim sam i toga svestan, smetnja ovom sistemu, ovakav kakav jesam. Tako da nisam svo vreme imao i pisanje kao neki drugi vid angažmana i mentalnog. Ja bih verovatno, ne verovatno, sigurno to sve to neuporedivo teže podneo. Ali mi sada i gledamo, recimo, imamo novu vladu u kojoj nekih ljudi više nema, sad kako ste rekli, smetnja. Uh-huh. Sve manje smetnji tih. I nekako biti smetnja ipak postaje sve teže. Znači, kolege iz Danasa su nedavno dobile vrlo ozbiljnu pretnju nečim što najblaže može da se okarakteriše kao pretnja terorizmom. Onda imamo situaciju da u skupštini poslanici vladajuće stranke to uopšte ne osude onako kako bi trebalo, nego uz ali, ja sam protiv nasilja, ali za tako nešto. I onda odjednom svi ti pritisci koji već postoje na medije, na primer, na pravosuđe, postaju teži i ono što nam je pre nedelju dana možda bilo šokantno kod te pretnje danas su, ako ovako nastavi, vrlo brzo će nam postati rutina. Postani normalno. Baš u skladu sa onim o čemu smo pričali. Pa da li to osjećate? Kako da ne? Uh-huh. Tu se minimum dva, jedna ravan je ovo o čemu vi govorite, da se prag tolerancije podiže konstantnim pritiskom i sve većim zatrpavanjem, sve gorim prizorima, rečima, postupcima. A drugi, nažalost, možda još opasniji proces o kom se, bojim se, malo govori i malo se prepoznaje, da sve veći broj ljudi pristaje. Što duže traje takvo stanje, imate sve veći broj ljudi koji pristaje da zaćuti, da se povuče, da se prilagodi, što je druga strana iste medalje. I vi u ovakvim sistemima, u ovakvim društvima, ne želim da pravim nekakva preterana poređenja da me sutra optuže da sa nekakvim ekstremnim društvima ovo poredim, uvijek imate taj proces. U početku imate jedan značajan deo društva, intelektualaca makar, pa i drugih sfera društva koji se opire, koji jasno pokazuje da ne želi da pripada korpusu vrednosti koje ne doživljava svojim. Ali kako to traje i kako se čini da će trajati još jako dugo, da ne kažemo večno, za naših kratkih života, tako imate sve veći broj ljudi koji na različite načine pristaje da se uključi u tu igru. Naravno, oni mudriji se trude da to pristajanje bude manje vidljivo, da bude neprimetnije, da bude elegantnije, što naš narod kaže, se vlasi nesete. Ali bez obzira na to, ako ste pažljiv posmatrač, vi ćete pristajanje uočiti. Tako da ja verujem da vi danas od izvorno nekakvog oponentskog, u najširem smislu reči, tela u ovom društvu, da dolazimo na jedan jako, jako mali broj ljudi koji su ostali čvrsti na tome da ne žele i da neće pristati na sve ovo što nam se nameće kao kulturni model, kao vrednosni model, kao institucionalni model i da jednostavno se neće naći svoje puteve da se u tu igru uključe i da se na to drvo zakače. I to je i u pravosuđu. Daleko je više bilo otvorenih oponenata ovoga što se radi i sa pravosuđem na početku. Vremenom smo mi vidjeli da su i oni koji su bili kritičari na ovaj ili na onaj način
popeti na taj brod. Da, to se baš primećuje. I sada kako govorite, bukvalno mi prolaze kroz glavu i te biografije i te neke situacije. Nekako se čini da tu kao da postoje nekakva dva nivoa. U tom prvom je bilo kao cool biti protiv te vlasti, zato što ne znam, oni su ovakvi, a mi smo, slušamo ovu muziku ili tako nešto banalno, ali onda kako situacija postaje teža, shvatate da u tom krugu ostaju samo ljudi koji nije da neće, nego ne mogu, ne umeju. Da. Pa ili ne mogu ili ne umeju ili je kao i vaš lik ne može, ja kažem, i da hoću, jednostavno da, ne jednostavno mogu. Svi mi pravimo neke svesne, neke nesvesne izbore, neki naši nesvesni izbori su također rukovođeni opet naučenim vaspitanjima, tkivom od koga ste sastavljeni, prosto ima ljudi, svako ima neku svoju tačku trpljenja iza koje kaže džaba ti sve, ja ovo prosto ne mogu da radim, ovo je suviše za mene, ali ona je sasvim različito postavljena. I zato kažem, na početku ste imali ljude, imali ste tu vrlo različite ljude, od ljudi koji su izvorno možda verovali da će izdržati na putu, da će ostati istrajeni, pa do onih koji su vrlo svesno kalkulisali podižući cenu sebi i tako dalje i tako dalje. Ali kako vreme prolazi, vi zaista vidite jedno potpuno tanjenje tog tkiva. Drugo, ne treba zaboraviti da smo mi umeđu vremenu već i u poslednjoj deceniji više stekli. Dobili jednu sasvim novu klasu bogataša, ljudi koji na ovom brodu fenomenalno zarađuju i potpuno je ta igra preokrenuta i danas zvuči gotovo neverovatno i anahrono, kao da zvuči potpuno anahrono pričati o stvarima tipa mi smo društvo u kojima su ljudska prava gašena svakodnevno, u kojima je institucije ne postoje. To kao da više nikoga ne zanima jer mi smo negde uigrali to društvo bez institucija, sa smanjenim ljudskim pravima, koje je srećno kada dobije paket sa ogrevom i šećerom. Da, i svako će da se snađe da ima onoliko prava koliko mu treba. Prava to tako koliko ispadne. Treba, tako je. Na koliko je naučen i koliko smatra, na koliko smatra važnim i vrednim. Ali ponavljam, nažalost, svodi se priča na to da vi da biste bili neko ko se bavi nečim što bi trebalo biti jedno od najčasnijih zanimanja u društvu, a to je vođenje politika, zapravo parazitira na najnižim ljudskim porivima i na najsnažnijim oblicima podjarmljivanja čoveka od strane čoveka. Pomenuli ste mlade ljude koji ulaze u svet prava i pravde. A pomenuli ste i to kako vi sada sa svim svojim diplomama verovatno ne biste mogli da uđete u taj sistem. Ko su ljudi koji danas žele da budu sudije, koji danas žele da budu, ajde, advokati, nekako to mi je donekle jasno. Advokatski poziv je uvek može da bude vrlo, vrlo i unosan i zanimljiv i ne mora čak ni da bude politički uvezan, iako je unosniji naravno ako jeste, ali ko su danas ljudi koji žele da budu sudije? To je stvarno dobro pitanje. Koji su njihovi to motivi? Svevremeno sam i sam razmišljao malo o tome, rukovođen pre svega prilično poraznom statistikom, a i onim što viđem i na fakultetima na kojima predajem, da je najpre značajno opalo interesovanje za sudijski posao. Dramatično, rekao bih, opalo interesovanje. Vi danas kad pitate prosečno grupu studenata, a to često činimo, čime nameravate se bavite posle fakulteta, u svakoj većoj grupi na prste možete prebrojiti one koji će reći ja ću biti sudija. I to čak i na predavanjima gde im dovedu nekakvog sudiju poput mene, pa je tu zaočekivati da ih malo kao zainteresujete za taj poziv. To je nešto što je potpuno drugačije izgledalo pre par decenija. Sasvim je drugačija bila ta slika, jer je sudijsko zanimanje svuda, pa i kod nas, za pravnike, nešto što je po prirodi stvari među najatraktivnijim pozivima. Najveći autoritet nosi, sudija, lekar, to suda. I kažem i taj neki opšti autoritet, da kažemo, laički ali i za pravnika posebno zanimljiv, jer tu se zaista bavite esencijom pravničkog zanimanja.
Međutim, to je meni još jedan samo od pokazatelja. Naravno, puno je razloga zašto je ta profesija degradirana i u očima mladih, ali to je za mene samo još jedan od pokazatelja patologije kojim se ovo društvo kreće. Znači, ako vama najrespektabilnija zanimanja postaju najneinteresantnija u jednom društvu, to naročito na dug rok ne može da dovede do sreće u društvu. Naravno da je dobro i uvijek je bilo radi interesovanja za advokatski posao u okviru pravničke struke, ali recimo nikad toliko koliko danas. Međutim, ja se bojim da to nije rukovođeno idejom pomoći ljudima, odbrane njihovih ljudskih prava, nego jednom generalnom percepcijom među mladim ljudima da se tu najpre i najlakše zarađuje veliki novac, koji je apsolutni bog pogotovo u mlađoj populaciji. To vidim ne samo kod tuđe dece, nego i kod svoje. I kada sednem da pričam sa njima, ubrzo postanem svestan da su sadržaji kojima su oni izloženi takvi da je apsolutni prioritet i mera uspeha, ali isključivo novac. I pre izvesnog vremena sam imao jedan gotovo komičan razgovor sa svojim srednjim detetom, svojim mlađim sinom, koji je onako iskreno bio pogođen kada je shvatio da čitav moj, kako oni to zovu, net worth, nije ni milion evra. I kada sam ja pokušao da mu objasnim šta je uopšte taj novac ukoliko čovjek planira da ga pošteno zaradi i da li je uopšte i moguće u velikom broju slučajeva, to on je ostao zapanjen jer su oni izloženi pričama nekakvih TikTokera, YouTubera koji svi vrede nekoliko miliona evra ili se predstavljaju da vrede. Ogromni neki novac se u priči okreće i njima zarada od nekoliko miliona pa na više evra postaje apsolutni životni prioritet. I onda se samo bira profesiju u kojoj će se to najbrže ostvariti. Da, to je u Srbiji posebno problematično. Jer ajde, u nekim zapadnim društvima je... Mislite, ostvariti da. Ili nije? U Srbiji se to dosta izgleda lako. Ne, lako je zaraditi milion evra. Mislim, uđete u nekakve... Da, bukvalno. Sad da prekinemo snimanje, da okrenemo nekoliko brojeva telefona, da napravimo nekoliko dilova. Ali ne mislim na to. Mislim na tu činjenicu da vi kao hirurg vrlo teško u Srbiji možete da zaradite, ako baš imate i osjećaj za biznis, pa pokrenete svoju bolnicu koja je ne znam kakva, ali opet i tu teško bez nekih... Ne, tu nemamo, vidimo kako se pokreću bolnice. Da. Ali opet se vraćam, izvinjavam se, samo da zamislite vi sada društvo i njegovu budućnost u kojem je potpuno neatraktivno biti hirurg, da, sudija, profesor, dirigent. Pa, znate, a najatraktivnije biti nekakav mešetar na YouTube-u, nekakav obskurni biznismen, nekakav čovjek, kako kaže, kontroverzni biznismen sa više stranačkih legitimacija ili čega. Jasno vam je onda u kom pravcu to društvo može da ide. Da, to je baš onako razlog ozbiljan za brigu. I mislim da, ne znam, vaši romani jesu mali predah. Kao neko svetlo nade. Ne znam da li je to... možda neka nada koja je vama bila potrebna pa ste stvorili svet u kom ona postoji ili je zaista vidite? Pa da, samo ne treba zavarati oni koji ih nisu čitali, nisu oni ni malo ružičasti u smislu tog nekakvog davanja nekakvog lažnog optimizma. Možda su optimistični, možda ste u pravu utoliko što u njima zaista te neke potrage za tim vrednostima poput pravde, istine, borbe protiv zla postoje. I možda su u tom smislu interesantni zato što čini mi se, ja se trudim da pratim i ovu spisateljsku scenu i kod nas i u regionu, oni zaista tangiraju neke teme koje se prilično izbjegavaju od strane. Čini mi se prilično izbjegavaju od strane drugih autora i ne bez razloga. Jer su vrlo škakljive
jer kako da vam kažem, mislim, nisam ja zabranjen na RTS-u ili ne znam gde, samo zato što sam sudija koji govori o i po drugim medijima, da ne bude samo ovim državne provenijencije, samo zato što sam sudija koji govori o pravosuđu, tako i tako, već delom i zato što u romanima govorim o stvarima koji se brižljivo kriju od publike koja gleda te sadržaje. Znate. Ako u romanima govorim između ostalog pojedinim ratnim zločinima, diskriminatorskom odnosu spram određenih etničkih grupacija u ovom društvu ili pak nekakvom prikrivanju i sklanjanju pod tlo zločina raznih vrsta, onda je to tema koja prosto nije poželjna. I ja sam toga savršeno svestan. I mnogo je jednostavnije napisati istorijsko štivo ili smestiti vaše junake u nekakvu potpunu fikciju, NLO nekakvih letilica i tako dalje. To nikome ne smeta, jel te? To ne remeti stvar, naravno ako ne date nekakve metaforičke i druge predznake. Ali ovo što je direktno povezivo sa zlom koje se emituje u sredini u kom živimo je svakako u startu osuđeno na cenzuru, koje sam mobila to naravno izložena. I sada kad ste pomenuli tu celu sliku u kojoj na neki način živimo, vi ste u romanu skrenuli pažnju, možda ste istakli jedan osjećaj koji je prilično prisutan u našem društvu, a to je da neki vredimo manje. Mm-hmm. Jednostavno. Da li zbog tog novca ili zbog stava ili zbog toga što živimo tamo negde daleko, ali postoji taj osjećaj? Pa mi, nažalost, imamo više linija razdvajanja te vrste u ovom društvu. Mm-hmm. Jedna je ona od koje nisu lišena ni mnoga druga, rekao bih, razvijenija u svakom smislu društva, a to je, nažalost, linija razdvajanja ovih ljudi koji su gotovo nevidljivi u ovom društvu, a to su ljudi koji ekonomski ne uspevaju da se izbore sa svim što život nosi, koji su na svakakvim marginama, druga su opet određene etičke populacije, jedna od njih je posvećen moj drugi roman Ostrvo pelikana, to je romska populacija koju mi u sve silne proklamacije i izjave uopšte ne primećujemo pored sebe. Ali ono što se poslednje decenije i više, rekao bih, kao nikada do sada, danas je popularna ta kovanica u novijoj našoj istoriji, čini mi se ne vidi u toj meri, to je ta jasna podela na one koji pripadaju nekakvom mainstreamu ovoga društva i nas koji ne pripadamo tom mainstreamu. Znači, ovo društvo je na veliku žalost i potpuno i jasno protivpravno, protivustavno, kako god hoćete, podeljeno na one koji su krotki, mirni i naši i nas koji nismo to. Kako se to ogleda? Pa na najrazličitije načine. Znači, vi ne možete počev od manje egzistencijalnih stvari, ja godinama ne mogu da priđem nekakvoj od ovih televizija, od novina, od nekakvih biblioteka, recimo. Meni se n puta, prvo uglavnom me i ne pozivaju tamo ovi pametni ljudi, jer ne žele ni da dođu u situaciju da budu izloženi nekakvim pritiscima, a već previše puta mi se dogodilo da zakazane promocije u bibliotekama se otkazuju dan ranije. Nekada se to pravda nekakvom stogodišnjom poplavom. Nekada, a evo u posljednji put, i direktno objašnjenjem da je s vrha stigao pritisak da vi tamo niste poželjni. To sad mogo bi do sutra da vam nabrajam primere gde vi sve osjećate da ste nepoželjni građani. Osjećate kad se razbolite da niste sigurni da li će sad biti okej ako nemate prijatelje u... Ako niste deo neke mreže, ne možete da budete sigurni da li ćete dobiti šugu ako odete u bolnicu na najbazičnijem nivou. Čak ne morate biti ni izloženi. Da, srećom ja još uvijek imam dosta nekakvih
od ranije prijatelja kojima bi se obratio u takvoj situaciji za svoj pomoć. Sistem. Ali, da. Ali je tragično da vi osjećate da u sopstvenoj državi koja u nekom trenutku vam poverila tako važan posao kao što je da sudite drugim pripadnicima sopstvene vrste, vas svi ovi deo tog sad birokratsko-državno-partijskog aparata i svi njima pridruženi gledaju nešto ispod oka kao nekakav teroristički element. I to je mnogo smešno, a i tragično. Ali to su valjda te naše balkanska pravila. Ja sam nedavno, kada su me u Crnoj Gori pozvali da učestvujem u delu reforme njihovog zakonodavstva, rekao na jednom skupu koji je priređen bio u tom čas, gde su najviši zvaničnici bili pozvani od predsednice Skupštine, gde oni svi, Bog zna kako, izražavaju svoje zadovoljstvo i počastvovanost što sam se prihvatio toga. Ja sam morao da im kažem da samo par stotina kilometara odatle ja slovim za državnog neprijatelja i da moraju znati s kim imaju posla. I kada su oni onako zdušno izrazili kako je to strašno i kako oni uvažavaju mene, ja sam morao, verovatno i u svom stilu naopake prirode, da im kažem, ali ne lezi vraže, da sam ovde kritikovao vas, ista bi situacija bila. Tako nemojte se preterano dičiti i oduševljavati. To je, nažalost, ta naša potreba da postupamo kao krdo i da tražimo tog uvek goniča i vođu krda, ali tako je. Ali da se osjećate kao građanin drugog reda, da shvatate da sad i vaša supruga koja nosi to prezime ima sve veći broj teškoće, ili ona nešto piše, objavljuje, pa i ona sad već ne može na određeni broj, samo zbog prezimena. Stvarno? Pa da, pa kako da ne. I onda shvatite koliko su te proklamacije koje mi imamo o ravnopravnosti, o jednakosti, samo slovo na papiru, i koliko to u realnom životu nikakvog značaja ovde nema. I sada kako privodimo ovu kafu kraju, šta nam preostaje? Da uživamo u književnosti i da nekako, kako znamo i umemo, čuvamo tu sopstvenu moralnu vertikalu koju smo dobili, jer samo to imamo. Da ne bismo skliznuli u ovu ogorčenost koja nas sve načinje malo sigurno, po malo. Sigurno, pa svi smo mi živa bića i bilo bi besmisleno tvrditi da nemamo ponekad i te impulse. Ali da, ja sam duboko uveren da je jedino očuvanje te moralne vertikale koju imamo spas. Sve će proći, sva vremena će proći, pre ili kasnije, neka sporije, neka pre, ili što kažu stariji, ovo će se zvati lani, ali je najgore ako tada, ja se često šalim kao što me sada kao od šuge beže od mene i kolege i ove sve, tako će sutra, najgore će biti kad oni svi pohrle u vaš kabinet da govore kako su u stvari sve godine znali, da tada pomislite, ali ti nisi ostao ispravan u tom vremenu koje je trajalo. Mislim da je to najtežu kaznu ne nosi ni sudija, ni društvo. Najtežu, ja sam u to duboko uveren, kaznu nosi čovjek sam prema sebi. On je sebi najgori sudija. Mnogo hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Zaista, neki je period jako, jako čudan. Mislim da ste stvarno uneli, i hvala vam na ovom romanu i na prethodna dva romana. Zato što zaista, onako, ste u stanju da razbudite mozak iz svakog stanja. A ova jesen je posebna po toj nekoj i pospanosti, i tromosti, i sklonosti možda da odustanemo, i gubitku fokusa. Mislim da svako ko ima problem tog tipa, ukoliko uzme vaš roman, neće imati tih problema, da će se fokus vrlo brzo vratiti i da je to jako dobra preporuka. I baš je dobro što ste ga izdali u ovom periodu koji je tako izazovan. Hvala. A hvala i vama na vremenu i pažnji. Danas smo ovde razgovarali sa sudijom i piscem Miodragom Majićem. Moja topla preporuka za njegov novi roman Rudnik, ali i za kvalitetne razgovore na ove teme, na teme pravde, na teme toga da li se osjećamo ispravno. Mislim da su to razgovori koji u ovom vremenu mogu mnogo da nam pomognu. Ajde da nas vrate sebi, da malo ostavimo mobilne telefone, da se sklonimo od vesti i da čujemo jedni druge. Mi smo tu i sledećeg ponedeljka. Prijatno!